Zdrav svima ljudi, ja sam Lucen i danas radimo pitanje odgovori. Prvo pitanje. Najbolji nam bilo čelju. Ok. Chloroplast, vakola, čelijski zid i to je to ja mislim. Ako sam nešto zaboravim, da stavite u komentarju. Da, drugo pitanje. Gdje živiš? U Subotici, Kološanska 5, Mali Bajmov. Da, treće pitanje, koji ti je broj telefona? Sad ću vam reći. Baš ću vam reći, pa sutra svi da me zovete na telefon. Da, treće pitanje, četvrto pitanje, da li imaš petice u školi? Da, imam 12, za sad. Peto pitanje, sam da pročitam. Koji ti je najbolji drug? Da li imaš druga od youtubera? Da, Milan Stojkov i Cool Stick. To je to što se tiče ove epizode, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!